staviti to u ruku. U ruku ću staviti, ne mora to da bude ovaj... Eto, to je to. Worm kompost, vermi kompost. To je možda najpravilniji izraz. To je glistenjak. To je to, što se tiče toga. Tu se dosta ovo. To su ta pakovanja po 5 litara. To je bilo sve puno dobro, sve bilo.